Za početak 2000-ih, vreme kad je gospodin Tomislav Radonjić iz mesta Bare kod Knića započinjao svoju stočarsku priču, može da se kaže da su bile zlatne godine za srpsko stočarstvo. Ovaj stočar je tada počeo da se bavi svinjarstvom i, kako nam kaže, dobro je zarađivao od tog posla. Ipak, posle par godina, cene tovljenika su počele da padaju, te je Tomislav rešio da se prešalta u proizvodnju mleka, proizvodnju koja je u to vreme bila isplativija od tova svinja. Nije pogrešio, mlečno govedarstvo je donosilo mnogo više novca u kućni budžet nego što je i bilo planirano. Porodica ovog farmera lepo je živela, ulagalo se u proizvodnju, podignuta je moderna štala, došli su do 25 grla, sanjali su se veliki snovi. Ipak sve se promenilo za kratko vreme. Izuzetno je bilo dobro vreme sa mlekom ranje. Malo je dosta para i malo je svega. Međutim, kako koja godina, sve je gore i gore. Ovde, kod nas u selu, ovde, mi zovemo ovaj zaseok Varošica, tu je imalo možda jedno 60-70 krava. Od tih 60-70 krava samo ja imam krave i jedan tu komšija preko puta ima dve. Stočar koji je imao 10 krava, odlično živo, imao je sigurno negde 200-250 evra čistih para mesečno. Čisto sve da pokrije da njegovu platu i da mu ostane 250 evra da... Evo, dešava se u letnjem periodu, kad je najveća sezona, ja dan, dva moram da stanem, ne mogu da uzem gorivo, ne mogu da uzem kanap, ne mogu ovo, jer veliki trošak. Ja da napunim dva traktora, preko 100 evra mi odlazi samo za dva traktora goriva. A to nema dan posla. Koliko god da je teška situacija u mlečnom govedarstvu danas, ovaj stočar je ostao jedan od retkih koji bar ima sreću da mu nije stopiran otkup mleka, što je sve češća situacija širom naše zemlje. U Imlek mi ide mleko, negde oko 200 litara dnevno, a cena je negde najviša sa cena što dolazi negde 32 dinara tristinu para. Inače, litar takvog mleka sa 2,8% mlečne masti, 99 dinara u prodavnici. Jedan drug moj, vrlo interesantna stvar, držao je privatnu mlekaru i on mene kaže, Meho, 100 litara mleka, 100 kila jogurta i opet imam 100 litara mleka. Gospodin Radonjić nam govori da je najveći problem taj što je cena mleka pre 10 godina bila identična današnjoj, a da su inputi u proizvodnji svake godine sve skuplji. Rentabilna cena bi bila, pokrivali bi se, sa 40 dinara i plus ovi 7 dinara premije za mleko. Jer ja sam imao 38 dinara, sam imao cenu mleka. Jer svakog mesa skidali, nisu skinuli oni od prve, nego pomalo, tamo dinar, dva, dinar, dva. I znaš šta je još, jer ne možeš ti da pratiš, ne možeš da kontrolišaš masnoću. On ti uzima masnoću mleka, znači on možda ti nema ovo sad što treba pravi stanica, ja sam čuo da je napravljena stanica. Treba da zaposle, ne znam, 20 radnika, ne može da se raspiše tender. Da iziđe mleko negde do 50 dinara, to bi realna cena, imalo bi da se pokrije troškovi. Stočari se nadaju da bi i država mogla da bar malo obrati pažnju na njihove probleme. Jer evo, na primjer, mene daju 25.000 subvencije za krave. Oni mene to uzu više nego što je. Osemenjavanje krave, obeležavanje teleta, 4.000 po grlu matičnoj službi, mora da 300 dinara kad obeleži tele posle 45 dana protiv tuberkuloze, 800 dinara bilet, pasoš, kako ga ko zove. Ne tražim ja ništa da mi daju subvencije. I niko od naš proizvođača, sve zgrada, 90% nas, nek mi plati moju stvarnu cenu mleka, ne mora da mi daje subvenciju. Evo te primjer, pre su mi bili drugovi neki mojeg sina iz Bosne. U Bosni čovek ako ima 10 krava, država mu daje sistem za izmuzište. Kod nas to nema. U ovakvom ambijentu naš domaćin je potpuno izgubio želju da ulaže u povećanje farme ili poboljšanje rasnog sastava. Ništa ne mogu da živim, ne mogu da opstanem, jer troškovi su velike ulaganja. Ja radim ukupno 40 hektara zemlje moje i tuđe. Mene je samo otišlo 1800-900 evra samo za gorivo jesenas da završim jesenje radove, da porem i da posejem. Imam posejeno za kukuruz ove godine, planiram da posejem 12 hektara. 10 ili 12, sad vidjet ću, znaš, zavisi tako da ću da sejem nešto detaljno ili ovo. Imam 8,5 hektara strništa pšenice, tritikala, ječma i to. I možda ću posejati možda jedan hektar ovce, sad sve to je, zavisi kakvi će uslovi da budu.
Koliko je teška situacija u mlečnom govedarstvu govori i Tomislavljevo priznanje da će čim snaga počne da ga izdaje zatvoriti farmu i da trenutno ostaje u celom ovom poslu isključivo iz navike. Nekad je imao plan da sinu ostavi farmu, a danas uopšte ne želi tu budućnost za njega, te mu je iskreno i rekao da u štalu ne ulazi čak ni ako je dokon. Nama ostaje samo da se nadamo da će sunce ponovo ogrejati gospodina Radonjića, ali i sve ostale proizvođače mleka i da će njihov rad biti valorizovan kao što je to bio slučaj pre samo jedne decenije.